Ja bih roditeljima koji pomišljaju na problem sa autizmom rekla da ne pristaju na utehu koju im pruža okolina, da će biti sve u redu, da će dete da progovori. Ako sumnjate da nešto nije u redu, to treba ispitati. To treba ispitati i ako se pokaže opravdanim, bitno je početi sa ranim tretmanima, tako da to vreme ne sme biti izgubljeno. Što pre se vi suočite sa tim, kakav problem ima vaše dete i prihvatite vaše dete, sredina će lakše da ga prihvati. Vi ste po struci lekar i malo čas u obraćanju ovde prisutnima istakli ste da se suočavate sa dijagnozama svakodnevno, ali najteže ste prihvatili dijagnozu vašeg deteta. Recite mi koliko negde vaš način života olakšava podrška lokalne zajednice, ovakvih udruženja, eto, obeležavanje ovakvih dana na simboličan način? To svakako puno znači. Kada smo mi ušli u tu neku priču pre 10 godina, svega ovoga nije bilo i bilo je puno teže. Mi smo teško došli do stručnika koji su uopšte razumeli naš problem. Tako da smo mi prvi put negde bili shvaćeni tek u Beogradu. Danas, zahvaljujući gradskoj upravi, imamo ovaj inkluzivni centar i imamo stručnjake kojima možemo da se obratimo. Znači, tu su defektolozi, logopedi, psiholozi koji stvarno razumeju problem. I jako znači samo kada imate sa kim da popričate, kada ima ko da vas uputi dalje u smeri, a naravno i rad koji kasnije pruža u policiju.